Uoči tradicionalne bogate jesenje ponude sajmova u našoj najstarijoj sajamskoj kući predstojećeg vikenda je na programu Automoto Berza. Raznovrstan program očekuje posetioce Novosadskog sajma, a manifestaciju na kojoj će nastupiti nešto više od 100 izlagača podržali su grad Novi Sad i Pokrajinski sekretarijat za turizam. Prateći svetske trendove, Novosadski sajam i Savez vozača Vojvodine organizuju Automoto Berzu šestu po redu, prilagođenu svim uzrastima i afinitetima, što bi trebalo da rezultira dobrom posetom i pozitivnim utiscima brojnih posetilaca. Bio sam prisutan na nekoliko sajmova ovog tipa, gde se prikazuju iz različitih sveta automobila, motora, gde su prikazani tunizi, oldtimeri, gde je jednostavno nešto što privlači različite populacije i gde i mladi i stari imaju nešto interesantno za videti. Program Auto Moto Berze je podeljen u nekoliko segmenata. Između ostalog su ponudi nova i polovna vozila, izložba modifikovanih vozila, berza automobilčića, a atrakciju će predstavljati i starovremenska vozila. I tim povodom najavljen je dolazak 40 izlagača iz Mađarske u hali 1 Novosadskog sajma. Na otvorenom prostoru očekuje nas drift program u subotu i nedelju, u petak imamo jedan revijalni slalom kao test onoga što bismo takođe uvrstili u program naredne godine. Trke dronova, revijalno, zatim niz stvari vezano za bezbednost u saobraćaju. Normalno u subotu nas takođe očekuje tradicionalni defile dvotočkaša i oni bi trebali oko 15 časova, odnosno oko 14 kreću sa Mišeluka, defile kroz grad i u 15 časova treba da stignu na našu manifestaciju. Automoto Berza je postala drugi najmasovniji događaj na našim prostorima u oblasti saobraćaja i upravo ta manifestacija otvara bogatu sajamsku jesen na Novosadskom sajmu, pa se tako do kraja godine organizuju 12 priredbi. Uverili smo se prethodnih godina da je Automoto Berza po sadržaju i kvalitetu zaista jedan vrhunski događaj. Ono što nam je posebno drago da ćemo ove godine imati međunarodnu komponentu. Automoto Berza se otvara u petak u podne, dok će u subotu i nedelju kapije sajma biti otvorene od 9 do 20 časova. Cena ulaznice je 600 dinara, dok je ulaz besplatan za decu do 10 godina, pripadnike vojske i policije, kao i za ratne invalide i druge društvene osetljive kategorije.